Dobroveče, hrabri ljudi, 56. put. Želim prvo da se vama koji se okupljate iz subote u subotu, a i ovim mladim ljudima koji organizuju proteste, čestitam na upornosti i hrabrosti i zahvalim vam se što čuvate i pronosite plamen slobode uprkos zastrašivanju i blaćenju kojima ste izloženi. A u tom zastrašivanju i blaćenju, pored bezobzirnih ljudi na vlasti, učestvuju i mnoge moje, nazovi kolege, propagandisti koji se nazivaju novinarima. Ti lažnjaci nas iz većine medija u ovoj zemlji godinama zasipaju govorom mržnje i agresivnosti i besomučno lažu i obmanjuju. Tu mašineriju za proizvodnju lažnih vesti čine sve televizije sa nacionalnom frekvencijom, skoro sve lokalne televizije i radio stanice i skoro sve novine od nacionalnih do lokalnih. Zahvaljujući besomučnoj i brutalnoj propagandi koja se svakodnevno emituje, mnogi ljudi životare hipnotisani i zaista veruju da je došlo zlatno doba, bez obzira što i samo pogled u sopstveni novčanik i frižider surovo demantuje. Lažu sa stranica tabloida i nazovi ozbiljnih novina, lažu sa televizija, lažu sa silnih portala i verujem da će uskoro svanuti dan kada će svi ti plaćeni propagandisti morati da objasne svojim sugrađanima zašto su ih godinama obmanjivali. Zašto nam prosipaju priče o kilometrima novih puteva, a ne govore da je svaki kilometar duplo preplaćen jer nema javnih tendera i konkursa? Zašto nas obasipaju informacijama o novim radnim mestima, a ne iznose činjenice da su naši radnici najmanje plaćeni u Evropi i da su mnogi strani investitori dobili ogromne subvencije iz državne kase koje koriste nekoliko godina kako bi isplaćivali te bedne plate? Zašto nas dave sa vestima o velikim izbornim pobedama Aleksandra Vučića i naprednjaka, a ne informišu svoje gledaoce, slušaoce i čitaoce o potplaćivanju birača, o pretnjama i ucenama kojima su zaposleni u javnom sektoru izloženi, o zloupotrebi državnih resursa u partijske svrhe i svemu drugom što izborni proces čini nepoštenim i nakaradnim. Verujem da će uskoro i direktori i urednici RTS-a, takozvanog javnog servisa, koji svi mi plaćamo, morati da objasne zašto su nas svestrano obaveštavali o požarima u Australiji, a skrivali požar koji je progutao kuću moga kolege Milana Jovanovića u Vrčinu. Zašto nas nisu obaveštavali o sudbini uzbunjivača i heroja Aleksandra Obradovića iz Valjeva, kad su nas već informisali o zlehudoj sudbini Assange i Snowdena? Zašto su uglavnom ćutali o protestima u Srbiji i u Beogradu, a štedro nas izveštavali o protestima u Parizu? I na kraju, ali ne manje bitno, zašto na RTS-u ne otvaraju prostor za slobodne i hrabre novinare, koji pored pretnji i uvreda kojima su svakodnevno izloženi, rade svoj posao u javnom interesu, časno i pošteno i otkrivaju korupciju i kriminal u državi? Dragi prijatelji, živimo u surovom vremenu i mnoge moje kolege su odlučile da pogaze profesiju i stave se u službu propagande režima, ali i dalje ima slobodnih novinara, mojih hrabrih i časnih koleginica i kolega, koji ne daju da plamen slobode izražavanja ugasne i čine sve
da građani saznaju pravu istinu o ovoj vlasti, ali i o svemu drugom što nas okružuje. Baš kao što i vi ovde hrabro i postojano okupljate se i borite se za ljudska prava i slobode koje su nam poslednjih godina uskraćene. Verujem da ćete i u 2020. godini nastaviti da se okupljate i verujem da će nam naredna godina zaista biti srećna jer ćemo pobediti. Do pobede! Pa nama nije pa šta i nikad nam neće biti pa šta. I zato smo zalepili plakate na ulaz Radio Televizije Srbije da im kažemo da ni njima ne sme da bude pa šta kao i našem predsjedniku.